Želimo da pozovemo sve sugrađane i sve zainteresovane da prisustvuju našoj priredbi, priredbi Osnovne škole Sremski front, koja će se održati u četvrtak 26. septembra u sali Kulturno-obrazovnog centra. Početak priredbe je u 18 časova. E sad, o čemu se tu radi? Mi organizujemo donatorsko veče u saradnji sa Srpskim filantropskim forumom, koji se trudi da prikupi sredstva za osavremenjavanje škola. Naša nevladina organizacija Misli globalno, deluj lokalno napravila je projekat i predložila je našu školu za taj projekat. Mi smo ga dobili i sad na ovaj način želimo da jednim prigodnim programom se zahvalimo svima i da pokušamo da skupimo što više sredstava za osavremenjavanje naše opreme. Ulaz se neće naplaćivati, nego će biti dobrovoljni prilog koliko bude u mogućnosti može da da. I takođe, slanjem SMS poruke na 4540, znači ljudi treba da ukucaju 4540 i na taj isti broj 4540 da pošalju poruku, na taj način doniraju 100 dinara u ove svrhe. Još jednom pozivamo sve i drago će nam biti da prisustvujete i vidite šta su to naši učenici, nastavnici i učiteljice spremili